Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Po romanu Roberta Louisa Stevensona. Zemlja zemlji, prah prahu. Nek se Bog smiluje nad dušom ovog čoveka. Reče li on to čovek? U sanduku nije čovek, već čudovište. Ni gospod neće imati milosti nad njegovom dušom, jer je gospodin Hyde nikad nije imao. Edvarde Hyde, sahranili smo te bez imena, kao običnog ubicu. Nek niko ne tuguje za tobom. Zatrbajte grob. Dvadeset godina kasnije. Je li gospodin Hyde zaista postajao? Je li stvarno bio čudovište? Priče nam, dadiljo, molim te. Pa, jeste. Priča je istinita i zaista je bio čudovište. Znate, ja sam nekad davno radila kod gospodina Hyde-a. Ali možda ne bi trebalo da vam pričam više o tome. Priče nam, dadiljo, pričaj nam. Molim te. Ne samo da je bio ubica i monstrum, već je imao i dvojaku ličnost. Dvojaku ličnost? Kako neko može to uopšte da bude? Tiše, dečaci, ćutite. Ali prvo moramo da se vratimo u vreme kad sam radila kao mlada kućna pomoćnica u kući izvesnog doktora Henrya Jekylla. Bio je to najdivniji čovek u čitavoj Engleskoj. Ako se dobro sećam, bilo je to na njegov rođendan. Pa, Henry, želimo ti sve najbolje za tvoj rođendan i tvoju budućnost. Nek bude još plodnija i uspešnija. Za Henrya. Za Henrya. Hvala vam, prijatelji. Hvala vam iz dna duše. Pred tobom je čitav svet. Čitava Engleska zna za tvoje dostignuća. Reci nam, šta je sledeće? Ne mogu još sve precizno da vam kažem, ali me interesuje kako funkcioniše ljudski um. Ali mi smo ti svi odani prijatelji. Nikome nećemo reći. Reci nam, Henry, zvuči zadivljujuće. Pa, dobro. Reći ću vam nešto. Po mojoj teoriji, ljudski um se sastoji iz dva dela. Jedan je oličenje dobra, a drugi je oličenje zla. I oni su tokom čitavog čovečijeg života u stalnom konfliktu. Dobro protiv zla. Dragi prijatelju, ne mogu da se složim s tobom. Ljudi se po meni rađaju kao dobri ili zli. Ništa nije jednostavnije od toga, veruj mi. Istina je da to ne znamo ni ti ni ja. Ali šta ako sam ja u pravu? Šta onda? Šta ako dobro i zlo mogu da se odvoje nekim medikamentom? I šta onda, Jekyll? Kakva je svrha toga? Zar ne vidite? Mogli bismo da uklonimo zlo iz čoveka. Da stvorimo savršeno ljudsko biće. Čitavo jedno društvo koje se zasniva na dobroti.
Šta to pričaš, Henry? Jesi li izgubio pamet? Prvi put čujem za takvu glupost. Zaista, koji ješta? Koji ješta? Želimo vam svi srećan rođendan, dr. Jekyll. Niko nema takvog gospodara. Sve najbolje i nek vas Bog blagoslovi. Neka vas Bog blagoslovi. Kakvo divno veče. Da, Henry, divno je bilo. Hvala ti. Laku noć, Henry. Bilo je divno zaista. Ali bih zaboravio na te glupe ideje o dobru i zlu. Opasno je, a i štetit će ti u poslu. Imaću to u vidu. Laku noć i hvala vam. Zaista ste mi dobri prijatelji. Moj dragi prijatelj Lenion traži dokaz, jel'e? On ne vjeruje da se čovjek sastoji od dobra i zla. A sad, posljednji sastojak. Dobro je da sam ga našao. Upravo ćeš prisustvovati pravom čudu. Samo će tvoje oči vidjeti ono čega bi se i sam đavo uplašio. Ti si srećan čovjek, Jekyll. Dobar si doktor, imućan. Ništa ti ne treba. I možeš da pomogneš bolesnim i siromašnim. I na ivici si otkrića koje će zaseniti svet. Ako ovaj eksperiment uspe, razlučit ću te dve stvari u meni. Oslobodit ću se zla i ostavit ću samo dobro u meni. Tako ću jednom za svagda učutkati Leniona. Ako ne uspem, umreću i ti ćeš biti jedini svedok. Bože, pomogni mi da uspem. Opet da vratimo doktora Jekylla. I što god da bude, moram imati neko sigurno mesto gde mogu da se sakrijem i da pobegnem. Hyde. Tako ću se zvati. Edward Hyde. Konačno sam na slobodi. Sad mogu da radim šta hoću.
30 centi! Ubica na mostu! 30 centi! 30 centi! Ubica na mostu! Kad bi samo znali... Kad bi samo znali... Ali ti znaš, zar ne? Čuješ li me, doktore Jekyll? Da, čujem te. Moraš nešto važno da uradiš, Jekyll. Da testamentom ostaviš sve meni, ukoliko bi ti se nešto desilo. Recimo da nestaneš. Ti si čudovište. Učini kako ti kažem. Povinuj se jačoj polovini, ja ti naređujem. Ovo je moja posljednja želja. Testament doktora Henrya Jekylla. U slučaju moje smrti ili nestanka, gospodin Edward Hyde će biti moj jedini nasljednik. Kao što vidite, nešto strašno se dešavalo sa doktorom Jekyllom. Hyde je počeo da gospodari Jekyllovim umom i imetkom. Kakav strašan čovjek, dadiljo! Je li Hyde počinio još ružnih stvari? Jeste, i činio ih je stalno, ali bi svaki put nestao, tako da niko nije znao ko je on i kuda je otišao. Sem, naravno, doktora Jekylla. Tako mnogo radi. Potreban mu je odmor ako mene pitate. Ne diraj to! Ne diraj to! Samo sam htela da obrišem. Zar ne znaš šta moju sobu ne smeš da diraš? Nisam znala. Izvinite. Nisam htela da vas iznerviram. Ništa ne smeš da diraš. Je li jasno? Da, doktor Jekyll. Upamtit ću to. Ništa neću dirati. Reci Poolu da odmah pozove svu poslugu. Od sada ću ja da nadgledam čišćenje moje sobe. Svakako, doktore. Svakako. Još nešto. Moj kolega koji mi pomaže, gospodin Edward Hyde,
Dolazit će povremeno ovamo. Možda neću uvek biti tu kad dođe. Pa ga slobodno pustite da se koristi mojim radnim kabinetom. Razumijem, gospodine. Ophodite se prema njemu kao prema meni. On vam neće smetati. Dobit će čak i ključ da može da dolazi i odlazi kad mu odgovara. Inače, vrata mog kabineta će biti zaključana. Pule, predaćeš ovo mom prijatelju, advokatu, gospodinu Attersonu. Razumem, gospodine. O, blagi Bože, šta sam to uradio? Gabriel Atterson, advokat. Slobodno. Pismo od dr. Jekylla za gospodina Attersona. Obavezno mu ga predajte. Svakako. Pobrinuću se. Pismo za vas. Lično od doktora Jekylla. Hvala ti, Guest. Gospode Bože! Šta se dogodilo, gospodine? Ovo je Jekyllov testament. Ostavio je sve jednom neznancu. Nekom Edwardu Hyde-u. Hyde-u? Najnovije vesti, čitajte. Ubijena devojka, misteriozni ubica, opet nestao. Najnovije vesti, čitajte sve o ubistvu mlade devojke. Jesi li čuo, Enfielde? Još jedno ubistvo. Kad će to prestati? Ko zna, policija je nemoćna, kao da se ubica pretvorio u vazduh. Niko ništa ne zna. Zaista je strašno. Jesi li nekad ranije primetio ta vrata? Jesam. Što pitaš? Pre neku noć desilo se nešto strašno. Vraćao sam se kući kasno i svratio sam u pub da se zagrejem. Sklanjajte mi se svi! Svi! Marš tamo, marš! Dva piva, lepotice. Na zdravlje! Šta to radite? Sprečite me ako smete. Nas nekolicina smo ga jurili do tih vrata, a onda je nestao. Ali ova kuća? A pripada jednom monstrumu koji napada žene i starce. Đavo od čoveka. Video sam ga svojim očima. Mora da si pogrešio. Nisam sigurno. Šta znaš o tom zlotvoru? To je jedna zla osoba. Ima strašno lice i uopšte ne mari za svoje sugrađane. Znaš li mu ime? Da, kasnije sam saznao sasvim slučajno. Zove se Edward Hyde. Edward Hyde! Da, a i nije mu baš neko ime, zar ne? Enfielde, možda se taj đavo baš tako i zove. Zašto si došao? Zbog Henrya, našeg starog zajedničkog prijatelja. A da, umoran se već od tih gluposti koje priča. Dobro i zlo.
dve strane uma. Sve su to gluposti. Moram priznati da mi je to pokvarilo njegovo rođendansko slavlje. Zaista je zastrašujuće. Tačno. I uopšte nije naučno utemeljeno. Ne vidiš nikakvu vrednost u tim eksperimentima? Ni najmanje. To je nemoguće. Kao da pokušava da poleti na mesec. Kako je moguće razdvojiti dobro i zlo u čoveku? Znam, znam. Pitao sam tek onako. Jesi li sreo nekog njegovog prijatelja? Edvarda Hajda. Prvi put čujem za njega. Žao mi je, doktor Jekyll je izašao. Sa gospodinom Hajdom? To ne znam. Gospodin Hajd ima svoje ključeve. Stano nešto dolazi i odlazi, ali ga retko viđamo u ovom delu kuće. Imate li neku poruku? Ne, navratit ću opet. Ali bih svakako voleo da se nekako vidimo. Doktor Jekyll. Sačekat ću ga, makar se smrzavao čitavu noć. Gospodine Hyde! Ja sam. Šta hoćete? Ja sam stari prijatelj doktora Jekylla. Prezivam se Utterson. Voleo bih da uđem i popričam sa vama i Jekyllom. Jekyll nije kod kuće. Otkud znate za mene? Pričao je o vama. To je laž! Znam da ne priča o meni. Recite mu, molim vas, da sam bio. Da, dobro je da smo se sreli. Kao njegov advokat, možda ćete želiti i sa mnom da kontaktirate. Jadni Utterson, šta ja to činim svojim prijateljima, kad bi samo znali. Doktor Jekyll! Doktor Jekyll! Doktor Jekyll, ja sam Annie. Donela sam vam čaj. Spusti ga ispred vrata. Uzet ću ga odmah. Želite li čaja, gospodine? Ne.
drago mi je da nije bio gore sa doktorom. Jutro sam se uplašila kad sam ga videla u kući. I mene podilaze žmarci. Ne shvatam šta će on gazdi. Nikad nisam videla ružnije lice. Kao pravi đavo. Upamti šta ti kažem. U ovoj kući se dešava nešto strašno. Što duže živimo zajedno, sve teže mi je da kontrolišem Hajda. Ako on zagospodari mojim telom, morat ću da se oprostim od svih lepih stvari u mom životu i od nade za bolju budućnost. Kao Hajd, ja nemam ni jednog prijatelja. Svi me mrze i boje me se. Moj dvojni život postaje nemoguć. Ne mogu više da nastavim kao Hajd. Moraću da se opredelim za svoju bolju polovinu i da ga se zauvek rešim. Drago mi je da sam svratio. Izgledaš mnogo bolje u poslednje vreme. Sad si opet onaj stari. Nisam siguran. Uznemiren sam. Potrebna mi je promena. Možda da odeš na odmor. Ne treba da radiš toliko. Nisam to mislio. Bojim se da nikad nećeš razumeti. I izvini me sad. Moram hitno u svoj kabinet. Napraviću trostruku dozu. To ga mora sprečiti da se opet pojavi. Doktor Jekyll, jeste li dobro? Ovde smo Paul i Bradshaw. Odlazite. Ostavite me na miru. Sve u redu. Samo me pustite. Idite! Kakav je to bio strašan krik? Pa to se gospodin Hajd potpuno oslobodio. Mi to tada još nismo znali. Mislili smo da je jadni doktor Jekyll poludeo, a to je u stvari bio Hajd. I suviše je dugo bio zaključan unutar doktora Jekylla, dok je njime vladala njegova bolja polovina. Onda se gospodin Hajd iznenada pojavio kao divlja zver koja je urličući pobegla iz kaveza. Ili te povredio? Nije. Imala sam sreće. Doktor Jekyll je trebalo da pobegne. Pokušao je. Počeo da uzima jače doze leka. Ne bi li pobegao od Hajda i ne bi li ga sprečio da se pojavi, a od toga mu je bila muka. Lekovi nisu imali efekta i Hajd je to znao. Doktor Jekyll, jeste li dobro? Mi smo Paul i Bradshaw. Idite! Idite! Ostavite me! U redu sam. Samo idite. Ajde, ajde, ajde. Mesecima me je držao u pritvoru. Bojao sam da me pusti. Sad je red na mene. Edward Hyde je ponovo na slobodi.
Čitajte! Policija traga za Edvardom Hajdom. Vanredno izdanje. Ubica nestao. Ubica nestao. Morao sam da dođem. Sigurno si čuo za vest? Naravno. Svi prodavci viču sa svakog ćoška. Moram biti siguran da ne skrivaš tog zločinca. Ubica je ubio tvojim štapom, koji je bez sumnje ukrao tebe. Da mi nisi prijatelj i klijent, prijavio bih to policiji. To nikako. Hyde nije ovde. Nikad ga više neću videti, kunem se. Gledaj. Dragi Henry, znam da ćeš biti šokiran onim što sam uradio. Konačno ćeš me se rešiti. Nestaću i obećavam da nikad više nećeš čuti za mene. Uzeću to. Ali ima još nešto što moram da znam. Je li ti Hyde rekao šta da napišeš u onom tvom testamentu? Onda više nema sumnje. I tebe je hteo da ubije. Otišao bih malo u šetnju, Pule. Predugo sam bio u kući. Prijao bi mi vazduh. Drago mi je da vam je bolje. Dan je baš za šetnju. Donesite mi brzo pero i papir. Zvaću vas kad završim. Da raznesete hitno neka pisma. Doktoru Hasty Lenionu. Nemoj da ti se ohladi večera, dušo. Što god da je, može da čeka. Nije baš tako, dušo. Jedan kolega me zove u pomoć. Moli me da se nađem u ponoć s jednim njegovim prijateljem. Ne zvuči mi baš lepo, Hasty. Zar ne možeš prvo da večeraš? Bojim se da ne mogu. U pitanju je medicina. Ali prethodno moram nešto da obavim.
Doktor Jekyll mi je naredio da otvorim vrata po svaku cenu, čak i ako moram da ih razvalim. Zaista ne razumem. Bojim se za gospodara. Zaista se bojim. Razumem tvoj strah, Pule. Kad je izašao iz kuće? Jutros. Rekao je da hoće na svež vazduh, do parka i natrag. Očigledno se negde zadržao i potrebna mu je naša pomoć. Mada je ovo čudan način na koji mu pomažemo. Izvinite što je ovoliko trajalo. Prebihao bi državnu banku. Četvrta odozgo. Ovo je on sam mešao. Dobro zaštiti fioku slamom i zavije u papir. Da mogu bezbedno da je prenesem do svoje kuće. Ne brini, Pule, vidjet ću ga noćas. Šalje vas, doktor Jekyll? Da. Edward Hyde! Vi ste Edward Hyde, ubica! Na vašoj sam usluzi, gospodine Lenione. I ne bih zvao policiju da sam na vašem mestu, ukoliko vam je stalo do vašeg prijatelja Jekylla. Ako ste ga povredili, kunem se da ću... Za sad je dobro. Sve ovo je zapravo i bila njegova ideja. Jeste li doneli fioku? Jesam. Iza stolice je. Gledajte pažljivo, Lenione. Pokazat ću vam nešto što vam može doneti neslućenu slavu. Znate šta? Niste vi došli u pola noći da biste mi govorili u zagonetkama. Pređite na stvar. Hoću. I to zbog vas, koji ste negirali svaku vezu između medicine i sile dobra i zla. Razumete li? Henry, gospode, ti si! Možda, ovo nisam smela da vam ispričam. Uplašili su se. Nismo. Pričaj nam još. Nakon te strašne noći, doktor Jekyll je postao zatvorenik u svojoj kući. Nikog nije viđao. Preplašen da izađe ukoliko bi se Edward Hyde opet pojavio. Njegova jedina nada bila je da iznađe lek od kojeg će Hyde zauvek nestati. Za to vreme, nedaleko odatle, Jekyllov dobar prijatelj, doktor Lenion, ležao je ozbiljno bolestan. To je bila cena što je saznao tu strašnu tajnu. A onda je došao advokat, gospodin Utterson. Draga gospođo Lenion, šta se dogodilo? Stvari sigurno nisu tako loše. Dogodilo se to prošle nedelje. Sudbina je umešala prste jer je pre 7 dana bio zdrav kao dren. A sad se bojim da umire. Ali šta se dogodilo? Sigurno vam je rekao. Ne želi da priča o tome. Kaže da ne može.
Dobio je hitan poziv, misterioznu poruku i izašao. To je sve što znam. Možda će imati poverenje u mene. Njegov sam advokat i najstariji prijatelj. Nikad više neću ozdraviti. Samo je pitanje vremena. Hoćeš, prijatelju, hoćeš. Mora da postoje neki lekovi. Ne postoji lek od koga bi mi bilo bolje. A volio bih da ga ima. Možda je tvoja bolest prelazna. I Jekyll je bolestan. Jesi li ga video skoro? Ne pominji mu ime. Neću više da znam za njega. Ani da ga vidim. I mene odbija da vidi. Ne čudi me. Možda ćeš jednog dana saznati istinu, ali mene ne pitaj. Ostani ako želiš da pričam o nečem drugom, a ako ne, idi. Doneo sam iz apoteke ono što ste tražili, doktor Jekyll. Smiri se, Pule, sedi. Izgledaš kao da si video duha. Video sam ga na kratko, ali mi se kosa digla na glavi. Ako je to bio naš gospodar, zašto je stavio masku na lice? Možda je obolao od neke strašne bolesti, od koje ostaju tragovi po licu. To bi onda bilo objašnjenje za masku i za njegov čudan glas. I to što ne želi da vidi svoje prijatelje. I što traži lek iz apoteke. I što ne da da mu priđemo. Kod njega sam već 20 godina. Zašto cvili kao pacov i beži od mene? Oh, bila sam u bašti i brala bilje kad je ovo izletelo kroz prozor. Umalo me nije pogodilo i strašno sam se uplašila. Na njemu je bila ova poruka. Kurice, brzo, mirišaj u so. Pul, lek koji si mi danas doneo nema efekta. Obiđi odmah sve apoteke u Londonu, a pošalji i Bradshawa i Jenny da ga traže ako treba. Gospode, to će prilično potrajati. Gospode Bože, otkud ti ovo doba, Pule? Šta se dogodilo? Gospodine Attersone, dešava se nešto strašno. Dogodio se užasan zločin. Kakav zločin? O čemu to pričaš? A to više ni sam ne znam. Najbolje da dođete i da se sami uverite. Hvala Bogu, došao je gospodin Atterson. Izvinite, ali strašno smo se uplašili. Urlao je i traži opet onaj lek. Koji lek? Ne znamo tačno, ali mu je očigledno preko potreban. Ovu porudžbinu je napisao pre nedelju dana i još mu nismo nabavili ono što mu treba. Kompaniji Moore, pre dve godine nabavio sam od vas veću količinu ovih rastvora za svoje eksperimente. Ovo što ste mi poslali je isuviše slabo i ne koristi mi u poslu. Ne pitam šta košta, samo mi tako vam Boga, nađite stare medikamente. I jeste li mu našli? Bili smo u svakoj apoteci u Londonu i ne znamo šta još da učinimo. Znala sam, nešto se dogodilo sa gospodarom. Gospodin Hyde je gore i hoće da ga ubije. Nije valjda Hyde. Jesi li siguran? Bojim se da je tako. Jeste li zvali policiju? Vi ste njegov advokat. Mislili smo da ćete nam vi reći šta da radimo. Moram odmah preduzeti nešto. Dame, vi ostanite ovde. Ne može nam umaći. Ali budite spremni za svaki slučaj. Smiri se, Bradshaw. Svi smo nervozni, ali ćemo brzo okončati sve ovo. Idi okolo i čekaj ispred sporednog ulaza.
Šta god da se desi, ja preuzimam sve na sebe. Ako bude potrebno, Pul i ja ćemo nasilno ući u kabinet. Imate 10 minuta da zauzmete svoje mesta. Idite sad. Razvali vrata, odmah. Ima nečeg zloslutnog u svemu ovome. Pogledajte, ovo su lekovi koje smo tražili. I ovo. Adresovano je na vas. To je poslednji testament doktora Henrya Jekylla. Šta? Šta piše? Je li sve u redu s vama? Ostao sam bez reči. Doktor Jekyll je sve što ima ostavio meni. Ali ako Hyde to zna, zašto nije uništio ovaj dokument? Možda smo ga mi preduhitrili ovim upadom. Možda. Šta još ima? Ima još nekih papira i gospodarevo pismo sa današnjim datumom. Ima i beležaka. Mislim da ćemo iz njih saznati sve što nas je mučilo. Ali moramo učiniti sve. Da vašem gospodaru sačuvamo obraz i reputaciju. Tako je, gospodine. Dajte mi vremena da pročitam sve ovo, a onda ćemo pozvati policiju. Još me to uzbuđuje. Bilo je to strašno za sve nas. Ne plači, dadiljo. Šta ste onda uradili? Evo, nije prošlo dugo i gospodin Utterson je prodao kuću. I svi smo prešli da radimo kod drugih. Dečaci moji, mislim da je ovo bilo i previše za jedno veče. Odavno je već trebalo da spavate. Vreme je da se ugasi svetlo i kaže laku noć. Laku noć, dadiljo. Laku noć, dadiljo. Vanredno izdanje. Edward Hyde nađen mrtav. Poznati doktor nestao. Čitajte sve u ovom izdanju. Sad se bar smirio. Da, mala uteha. Strašna je to stvar. Svi mi znamo da je ovde sahranjen naš prijatelj dr. Jekyll, a ne monstrum Edward Hyde, kao što nadležni misle. Predlažem da nikome ne pričamo o ovome što znamo. Nikome ne bi koristilo sem što bismo ukaljali ugled jednog divnog čoveka. A sem toga, ko bi u to i poverovao? Da, zaista, ko bi? Mislim da treba da pođemo. Bog neka vas čuva, doktore Jekyll. Tekst prevela Žana Rolović. Tekst interpretirali Dragan Vujić, Nenad Nenadović, Olga Odanović, Marica Vuletić, Vladan Savić i Duško Radović. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.